Udruženje novinara Srbije pozvalo je novinare Televizija N1 i Nova S da se pridržavaju novinarskog kodeksa. Ovo je izazvalo burnu reakciju kako samih novinara, tako i dela opozicione javnosti. Na površinu su izbili stari sukobi Udruženja novinara Srbije i Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Upitali smo bivšeg predsednika Nezavisnog udruženja novinara Srbije Slavišu Lekića kako ocenjuje ovaj potez Udruženja novinara Srbije. To je klasičan primjer kako od žrtve napraviti krivca. I to nije ništa novo. Udruženje novinara Srbije radi onaj posao koji je radilo pre 30 godina, pre 20 godina, pre 10 godina, a i sad. I pokazuje zapravo da nije udruženje novinara, nego paradržavno udruženje novinarskih poslušnika. Formalno udruženje vodi Vladimir Radomirović, a zapravo sve konce vuče čuvena medijska egzekutorka Ljiljana Smajlović u sadejstvu sa Ninom Brajovićem, koji je najveći profesionalni domet imao 92. godine kad je izveštavao iz Vukovara. Po izveštavanju N1 i Nova S o odluci suda u Švajcarskoj, a po tužbi Dragana Šolaka, UNS je u svom saopštenju optužio novinare ovih televizija da su prekršili pravila novinarske etike i pozvali ih na poštovanje istih. Na ovakve pritužbe novinari pomenutih televizija su izjavili da su one upućene na pogrešnu adresu, te da takav potez Udruženja novinara Srbije ukazuje na nepoštovanje rada novinara koji rade u ovim medijskim kućama. Novinari N1 i Nova S televizije su istakli činjenicu da se svakodnevno novinarska etika krši u mnogim drugim medijima, da su oni jedni od retkih koji poštuju etički kodeks novinarstva, kao i da ovakav potez UNS-a više liči na medijsku odmazdu. Saglasan sa takvim stavom je i novinar Slaviša Lekić, koji je naglasio da Udruženje novinara Srbije decenijama unazad nije menjalo svoju politiku rada.